Gledao sam ove državnike i ove koji su direktno povezani sa uvođenjem 5G mreže. I slušao sam i šta pričaju vezano za tu 5G mrežu. Kako naša privreda zavisi od nje, kako će svi ostali napredovati mnogo brže od nas. To isto govore i u drugim zemljama, kako je to jako bitno za nas, za naše društvo, za društvo uopšte. Jel? I pričaju kako će, ne znam, autobusi ići sami, vaša vozila će ići sama, imat ćete aparate, sve aparate na toj 5G mreži. I samo govore o toj brzini, kako će to jako brzo biti. Ali nigde nisam čuo da govore jednu stvar vezano za zdravlje. Čak kažu da će zaobići standarde koji su vezani za bilo kakvu implementaciju bilo kakve tehnologije u protok. Pa zato što ne smiju da vam kažu. Nećete čuti ni jednu reč vezanu za to. Baš ni jednu. Ako i čujete, to će biti nešto spetljano, kao što umeju da rade. Spetljaće to u neku formu i to će proći tako. Ni jednu reč nećete čuti kako utiče ta nova peta generacija na ljudski organizam. Mada ajde da probam da objasnim na neki način šta je zapravo ta 5G mreža. Ono što jeste istina vezano za to što oni pričaju je to da ta 5G mreža će zaista biti brza. Zaista će biti namenjena za brzi protok informacija, za ta vozila o kojima smo pričali, za vaše kućne aparate i sve ostalo, za vaš Wi-Fi, zapravo za vaš internet, brzinu protoka vašeg interneta. Ali ono što je bitno, ta tehnologija nije namenjena za vašu komunikaciju, za saobraćaj, komunikativni saobraćaj komunikacije, nego je namenjen isključivo za mašine. Znači vaše mašine, ta generacija 5 je namenjena za vaše mašine. Šta to znači? Znači da će oni uvoditi nove aparate, nove uređaje, znači radi se o novcu, generalno se radi samo o novcu. I ti koji uvode to, oni proizvode te mašine. I to je ono što je poenta cijele priče. Mi imamo internet, mi imamo komunikaciju i sa 4G mrežom koja je također loša po čovjekovo zdravlje, ali od 4G mreže vi možete da se zaštitite. Postoje načini na koje možete da se zaštitite. Od 5G mreže ne možete. Nema šanse. Kako najbolje, najlakše da vam predstavim šta je 5G mreža. 5G mreža je pulsirajuća mikrotalasna frekvencija i ona je nastala u vojsci
Znači, vojna služba je našla ili došla do tog saznanja da je ta pulsirajuća mikrotalasna frekvencija veoma štetna za ćelije, ćelijske organizme, a samim tim i za sva živa bića. Kao što znamo, ćelije razgovaraju jedna sa drugom u telu. Bilo koja ćelija da je. Da li je to ćelija neke biljke, neke životinje, pa i čoveka, ćelije šapuću. Na taj način komuniciraju. Komuniciraju na frekvencijama. I kada pulsirajuća mikrotalasna frekvencija uznemiri ili blokira tu komunikaciju između ćelija, one prestaju da funkcionišu. Pored toga, prestaju i da rade. Neke ćelije recimo bubrega, ćelije jetre ili bilo kog drugog organa, otkazuju. Samim tim otkazuju i neki organi. Javljaju se bolesti koje mi sami nećemo sanjati kakve možemo da zaradimo sa tom 5G mrežom. 5G mreža, kao što sam već rekao, je pulsirajuća frekvencija. A šta to znači? Da je ona, najbliže rečeno, dinamička. Imamo statičke, dinamičke, torzione i druge sile. Ona radi na principu energije koja je pulsna i konstantno vibrira, da kažem. Ide, krene, stane, krene, stane. I na taj način vrši udar na ćeliju. Naprimer, kao ovaj panj. Zamislite da je ovo ćelija. Da ja vršim pritisak statički na njega, vrlo malo ću, evo poznaće se tu trag gde sam ja izvršio taj statički pritisak, konstantni pritisak, ali ako taj pritisak je dinamički, to je sila dinamička, onda će doći do ovoga. To se dešava sa ćelijom. Ona jednostavno više ne može da funkcioniše. A šta to znači? To što će ljudi oboljevati od raznih bolesti za koje neće ni znati odakle, nije ništa. Kada vam kažem da zašto nazivaju ovu frekvencijom koja će doći i napraviti, koja je Armagedon na neki način. Zovu je Armagedon, kraj čovečanstva ili slično. Zašto? Pa smrti ljudi i razne bolesti nije ništa naspram onoga što tak frekvencija radi DNK. DNK bude oštećen i mlade osobe koje su izložene toj frekvenciji, u kući ćete imati frižidere, sve kućne aparate ćete imati na toj frekvenciji. Kako se budete kretali kroz prostorije, ta frekvencija će prolaziti kroz vaše telo i činiti upravo ovo što sam vam ja objasnio sada. To što će činiti vašem DNK jeste to da će ga oštetiti i ta oštećenja na DNK ostaju trajna, nepromenljiva. Znači, ne može se izlečiti. Ta DNK će se prenositi sa generacije na generaciju, a to je ono što moćnici ne znaju, ili što ne žele da znaju, ili ignorišu. Sad se postavlja pitanje, ako oni ne znaju ovo, ili ignorišu, ili mi ignorišemo to, onda smo stvarno u situaciji da će ovo biti zaista Armagedon za ljudsku vrstu.
Kada sam rekao da moćnici ne znaju šta rade u ljudskom društvu, u ljudskom čovečanstvu, oni će uzeti velike pare. Pare tu nisu problem. Problem je šta je sa mladima, šta je sa decom, šta je sa budućnosti njihove dece, naše dece. Pa evo šta je. Oni misle da će biti bezbedni, kao ja, na primjer, ovdje. Ovo je jedno predivno mesto, prirodno. Evo, ja ću vam sada pokazati prirodu. Evo, oni misle da su bezbedni tu. Nema radijacije, nema repetitora, nema 5G mreže, nema 4G mreže. Ja, da sam taj moćnik, ja bi sada mislio da sam ja bezbedan. Ali, ja taj moćnik nisam, a i da jesam, nisam bezbedan. Kako? Pa lepo. Recimo da sam ja taj moćnik, moja deca su ovdje rođena, nema 5G mreže, nema radijacije, zdrava su deca, hvala Bogu. A tamo negdje u gradu, u gradovima, 5G mreža, pulsirajuća frekvencija, mikrotalasna, udara te stanovnike konstantno, 0,24 časa. Na autoputevima, u kući, gdje god se okrenete, bit ćete bombardovani tom frekvencijom. Šta se dešava? Moj sin ili ćerka odrastu, odu do grada, zaljube se tamo u neku devojku, u nekog momka, bilo da je jedno i drugo, imaće potomke, bez obzira što su zdravo odgajani, što imaju zdrav DNK. DNK tamo neke osobe je već oštećen i prenosi se na njihovu decu. Njihova deca će imati teške zdravstvene probleme. To je ono što je najveći problem. Tako da, ljudi misle da su bezbedni. Nisu. Niko nije bezbedan. Tako da, pitaju me kako da se zaštitimo, kako da sprečimo to. Pa ne možete. Nemate nikakve šanse. Ljudska glupost je nepopravljiva. Izuzev mnogo divnih ljudi koji postoje na ovoj planeti za koje se vredi boriti. Ali pitaju kako? Pa ja nemam rješenja. Ljudi su tu da odluče kuda će ovo da vodi. Kada sam rekao da nemam rješenje, pa nemam. Ali ljudi, kada nemaju, kada su očajni, kada nemaju rješenje, jedino što mogu da urade je, ne znam šta da vam kažem, imam neka drva da složim, imam neke sekire da slomim. Vidimo se, ljudi. Želim vam zdravlje.